Šta će ti ovdje? Popravljam roletnu. Roletna je dobra, izađi. Tako bre, dobro, nemoj sad doći u neću, kaže da 10 dana juriš majstora ti dođe. I sad si baš našao da dođeš kad imam pune ruke posla. Kakvog posla? To te se tiče. Ajde, izađi i nosi te merdevine. Jesi čaknut bre ti. Viš da je zrđela, neće da funkcioniše. A šta ovdje funkcioniše? Telefon štuca, radijator curi, šteker razvaljen, samo struje što me ne ubije, a ti si uvatio za tu roletnu kopijan za plot. Izlazi! Eeeej! Tuži ću ti za ovo. Šta se ovdje događa? Ja opravljam. Roletu ovaj moj nemogućava. Izađi, Ujo. Ujo, izađi. Kako si, Pantiće? Dobro sam. Ti ideš negde, a? Da, ali vratit ću se. A jel ti znaš, Pantiću, da kod mene još sede Singapurćani? Znam. A znaš zašto sede, Pantiću? I to znam. Pa di su ti projekti, Pantiću? Eto, trenutno ne znaš, Ujiću. Tebe izgleda nije ni briga, Pantiću, jel da? Idem da ih nađem. Važno je da si sebe obezbedio u taj peškirić, a što radni ljudi u ovaj kolektiv gladuju, Pantiću, tebe boli uvo, Pantiću. Ovo bre nisu moje pare, Šojiću. Pa znam da nisu, Pantiću. Pitan se čije su. Našao sam ih. Slučajno. Sasvim slučajno. U autobus. Pa ne, u tramvaju. Oće to, Pantić, oće. Svud okolo jure tramvaji, puni s devize umotane u prljavi peškirići. Ja ću projekte da pronađem, Šojiću. Oće i to, Pantiću. Al kad? Kad me pustiš da izađem. Pantiću, ako za pola sata projekti ne budu na asfalt ispred Singapurćani, dobit ćeš otkaz ispred uzetjem. Pantiću.